What up? God damn it! Već sam mislio da ćeš me ubost, legit. Onako... Eno Bric. Evo Bric! Da. Dr. Stone. Eno ga. Dinosaur ludi. Da, evo tu je deska, samo malo. Evo da. A daš mi je. Skoro si umro. Aj ti to napravi, ajde. Aj Bric. Nije dozvoljeno. Gotovo. Aj. Ajde s ovim. Bravo! Nisi uspio. Čekaj. Da ti je ova strana. Easy, reši. Bruc igra sa životom. Pa ajmo Brucu napit kaj prušik muho. Aj. Šik, s nožem. Dobrodošli u novu epizodu Cooking with Sophie Ten. A to bi ne neko Ko bi da rekao? Kak ne kuha? Kuhat ću više nek vas To je ovo. Ok, za napraviti tortilju nam treba jedna... Šta je ovo Bruc? Kak se to zove? Lonac. Šofara. Šofara. Tak se zove. Mama! Skate, poni full slow. Daš kafiću. Gledaj kako već bolje izgleda. Već se gleda koja će se jesti. Da, a onda je 16 poraš tako smije. I doslovno bi umro. Da. Neću ako. Pa, čekaj, jel bežiš ili kako? Izomru, dobro, ajde. Stop, sastanem. Okej. Bruc pobjednik. Ajde vidim. Ima dva videa. Stop, predaj se, okej. Gotovo, dečki, gotovo. Taman je isteklo vrijeme. Ćemo ja i ti. Bravo, Bruc. Piće, ne vas dvojice, ćemo nas dvoje pa onda pobjednik s pobjednik Pa glava mu je slobodna, u glavu ga! Rekli smo da nema u glavu. Pa ima! Nema prejako. Pod upitu. Kao do smrti, evo ti. Liki, si stavio tajmer od minuta. Ne, a već se tuku, 2 minute sigurno. Vrijeme si već Dosta. Sve vam je jasno. Kaj radiš to? Shake radim si. Shake. Kaj ti radiš? Dobro, daj biži se dobro. Daj biži ti. Aj bok pikit. Vješ moje kuće, evo. Kaj moja? Ne. Frajer dođe kod tebe, skine se gol i izbacite van. I ko je ovo doslovno? Kako si ti ukleta životinja? No su spremni, dečki. Fuj, meni je masno, neću. Ajde, do smrti. Fiće, ti si sudac. Može. Ajde ovako, postavit ćemo ruke, ti provjeri jesmo oba dva pravilno stavili, pošto inače on bi mogao biti čovjek privara. Tak mi izgleda. Malo, da. Gledaj kako je na tvojoj strani. Fića, ne stani, Fića, dođi provjeri. Ajde, reci 30 sad. 3, 4, sad. Ubi ga. A ne, a slušaj, ja sam točno osjetio, ovdje mi je bio. Di ti je bio, gotovo. Aj zavri da ga cafnem. Aj sam zavri da ga sad uzim doslovno. I da ja to imam snimljeno. Kuži, ti imaš snimljeno dokaz da nisam kriv. I on umre jebi. Kaj da nisi kriv, imam snimljeno kak bi mu capni Ali imaš snimljeno kak sam rekao da ko izgubimo odrežemo glavu i Reši Bruc pičića. Aj dobro, aj dobio sam, aj imaš. Aj još ti Fića. Imaš moj respekt tu. Još ti Fića. Aj. Postavi. Okej. Jako provjeri, ali dobro ruke stoji. Ajde, 3. Čekaj. Ok, možeš. 3. Di ti držiš tu ruku, iza leđa? Ja sam stavio tu na ovo. Iza leđa, ajme, džubre, s tim se drže i prošli. 3, 4, sad. Prdnuću dosta, da. Dobar si bio. Nice. Ništa, ne moramo ubiti.
Svaka čast. A, da.